Wow, veliko pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Stani, prije nego što i počnemo želim da vam pokažem kako da zaradite novac na brz, lak i jednostavan način. Preko interneta naravno. Ali isto tako morate biti svjesni da postoji velika mogućnost i da izgubite taj novac, tako da to radite na vlastitu odgovornost i prije svega da kažem da ovo, to jest ovaj dio videa nije preporučljiv za osobe ispod 18 godina, tako da ti brat moj ukoliko imaš ispod 18 godina samo prebaci ovaj dio videa i uživaju nastavku, razumiješ. Ovako, svi ste čuli za Binatex, vjerujem, znači, ko nije čuo za Binatex, evo sad čuje, razumiješ, imate one brendove kao padaju, rastu, pičke materne, ja sam u ovom slučaju ovdje stavio da će da raste, znači, nemoj sad da kriniješ opada, da te ne, razumiješ, da ne prošu kroz montor džaba, ali ne vezi, stavi, evo ga, raste, ma to je to, sinek, gledaj sad kako ću da dobijem maniz, znači, lagano, brat moj, 120 dolara, lagano, zipa ovo, ja sam dobio lagano, za tebe, brat moj, ne znam, tako da razumiješ na vlastnu odgovornost, opet ponavljam, ali, slušaj ovo, da ne igrate s pravim parama, ostavit ću vam dole link za demo akaunte od 1000 dolara, znači, ej, poklanjam vam 1000 dolara da se igrate, ono, razumiješ, da učite, ono, čisto reda radi. Tako da probajte, pa mi pišite dole u komentarima kako ste završili. Ajde sad uživajte u ovom videu i naravno šta, lajkujte ga. Danas, braćo moj, igramo Fortnite-a, ali pazi ovo, brat moj, bolam, pa ne igramo Fortnite skrivača, pa šta si ti mislio da mi igramo Fortnite skrivača, pa ne igramo. Danas igramo nešto možda još jače od Fortnite skrivača, Impe. Pa majmune sam ja tu možda. Doj, smanj se majmune, ti se malo pojačo ovo, ono, razumije. Ma ništa, ljudi, majmune. Ljudi, lajkujte ovaj video, obavezno idemo, znači prije nek što krenemo, lajkujte. Koliko kažeš lajkuva, koliko ti kažeš lajkuva? 6000. Ja kažem 4000. Vidi, ljudi, ako želite da pređemo ovo do kraja, lajkujte video. Tako lajkujte da video, obavezno, braćo moja, znači ako želite da do kraja igramo. Ljudi, moj bit će još mapa ako želite ovo. Eto, i dole u komentarima ocijenite od 1 do 10 ovu mapu, znači kogod ocijeni dobija srce na komentar, hoću da vidim 1000 komentara, znači 1000 komentara, brat moj, moje braća, nemoj se zajebavati, uglavnom im te. Uglavnom, brat moj, da li si spreman? Kako te nije sramota pitat, meni ja sam jasno, zato sad nabijem nogom u glavu. Halo, bolam, pa nismo rekli ljudima što igramo danas, majmune, escape to room, braćo moja, escape to room, znači, ili ti ga u prijevodu, Impe? Pobjeg nisam bi, tako rekao, uglavnom, nemoj da pogodiš pogrešnu cijev, i to je najbitnije. Tako je, znači, nemoj da pogodiš pogrešnu cijev u vunu, ajmo, znači, prvi level da vidimo, okej, ovdje ima kakav rica. Ovo je bio pretižak level. Ovo, prejeben je bio, oho, šta je ovo? Ovo sve zagrađeno, šta je ovo? Impe, evo ga gore. A, pa ono, ko obično uvijek. Ma ja, samo s tim malo smanji i to će biti top top ovo, uglavnom, evo nas, eto, znači, ovo, šta je ovo sad? Kako ovo? Nemam pojma. Aha, može, brat, evo ga. Ma easy, pičkin dim, braćo moja, inače. Vidi, buraz mape gore. A? Vidi materijet, ja tek sad skontu. Do duše, braćo, ne znam da li ste vi ovo da vidite iz razloga tog što mi je tu možda facecam, ali ne veze, nije ni bitno. Bilo kako bilo, facecam mi se možda ugasi za koji minut, ali nije ni važno. Uglavnom mi kroz ebancu i kroz ovu svu priču već došli do pitog levela, znači šta je ovo, druže, kakva je ovo igraba, o čemu se ovdje radi? Ne treba tu, majmu ne treba gore, sašu i da ne treba, jel treba? Aha, dobro, konju jedan pa da probam. Ne treba, juh. Bioži budalo, bioži tamo. Ma bioži ti. Hajde. Aha, ja imam. Jesu? Ne, isam. Šta nisam? Hajde ti proba, hajde Halile ti ga prvi, hajde sad. Ha! Stani, ajde bo skoči. Evo ga, aha. Ima što pa džaba. Ajde. Nema unutra ništa, ko dole. Kako bila nema? Treba čovječ. Stani vamo, možda ima rupa kakak. Svaku rupcu gledaj. Možda ima, inače ovo vam je isto ono kao bijeg iz zatvora, ovo ono sam, razumiješ na malo, šta je? Evo ga. Nemoj zajebalo, gledaj majke. Šest ili neće pomoći. Aj, braća moja, odeš one. Idemo. Beš, nemoj me gurat, majmune, nemoj me gurat. Aha, evo ga ovdje. Brat moj. Opa, super. Šta je ovdje, ništa ovdje. Šta je ovdje, super, ak ti udari. Izvin, nisam htio, da Bog da si ti usrokao, ja lažem.
Pa nije. Tako govno jedno bez obraza. Pa ti skriv govno jedno. Stani bolan, gdje treba ići? Ne vidim ja ovdje ništa, brat moj. Čekaj. Čekaj, ne vezi. Sad ćemo mi ovako, braćo moja. Znači, pretpostavljam šta ovdje treba. Šta ti je bolan? Aj, čao. Gdje si? Alo. Evo me. Vidiš me. Otkud tu jebim te u usta? Kako si našao materiju? Otkud znam slučajno? Jesi ti ovo igrao? Sam mi to reci, jesi igrao ti? Znam da se može prolaziti kroz trepove, tako, ono, ne baš sve, ali eto. Aaaa, vidi ovo impe, ovdje smo ga najebao. Što ne, zaglavio, alo, zaglavio sam se. Što si ti ja, što da ti ja radim? Abo, buda, alo. Pa i jas majmun, hashtag impe majmun dolo u komentaru. Pa ne, aha, eto ga. E, impe, ja znam gdje treba. Gdje treba? Pa pogledaj, čeka, pokazuji nam sinek, možda kroz zidove. E, nije. Boga mi nije. Jebem ja njemu family, nas našli je bala, braćo moja. Govno jednu sranu. Sijom, udri govno, udri jebem ga u usta. Udri, gdje bi trebalo jebote fesu, pičku impe. Braćo moja, znači mi gledamo ovdje već neko vrijeme, nema ništa, šta udaraš ti? Srušio sam, evo ga, prozošone. Srušio ovom govno. Jebem ti sunce u pičku. Oh my god. Braćo moja, znači, bukvalno, gledam, izgubili smo se ovdje. Znači, izgubili smo se, ovaj nas izjebu. Išli smo još se vraćali dole, ovo ono, nema ništa. Pa kako si kontor da treba udar? Ma, udaro slučajno. Stani bolo, evo, amam bi se ovaj facecam ugasio, ali ne vezi, vrati, nema veze. Pa put facecamu da je bitan, ja ne vezi. Ma, nema veze, hajde, hajde, tim našo govor govno jedno ružno. Jo, pa ne može, Vošan. Čut. Oj, oj, ne može, ne može impe, ne može. Jebote, fest impe, kako ćemo prijeći? Kako ćemo prijeći? Oj, evo ga, može, može, može. Ovo je jedno video na uspravu. Može, ma to je to, easy, braće. A kako si? Jo, nemoj mi ovo, bože, rad, pa nemoj mi ovo, čoveče, rad, pa šta je ovo, brat moj, moja brat, pa šta je ovo, jel vidi ovo ko? Pa jel vidite vi ovo, pa braćo moje sve crno impe? Šone, ne zazaj me, čekaj da pređem. Ma kako ba, ajde dolazi jebem u sunašce, braćo moje lajkujte video ako još niste, ide Šone, a gdje će Šone, tu pojma nema, ali nema vezi, bitno da idemo. Aha, evo ga uspio sam, to je to, lagano, odlično. Gdje sam čuo? Šta je ovo crno sve? Ma ne znam, ja si izgubio pičku mater. I ja sam. Aj, pa Šone, prati na mapi, ej, pa nije ovo toliko teško. Ja, evo ga, pa to impe majmune. Pa sad izjeba ti mene, prati na mapi. Pa na mapi se vidi sve. Pa eto, pratio ja na mapi i vratio se na osmicu. Jebote mapa. Evo me, prešao, evo me. Hoće vamo. Izašao nekako. Aha, ajde. Dola za vamo. Ja skontovo, ti niste obio skont, evo dole. Evo ga, hop, hop. Sinek, pa šta je ovo? Vidi, već deseti stage. Čut, dobro je. I slušaj me sad, slušaj, od vam. Znači sad samo lagano. O, impi! Pa šta ga? Ima nevidljivi blok neki. Vidi ovo, stvarno. Aj ovo. E sad, beži ko, eto vidi. Pa ti skrij, majmo. Pa šta staješ iza mene? Pa ti skrij, međede, stan sad. O, ljudi, moj ljudski. Šta je bilo? Može. Ajde. O, može kurac. Jao, impe. Eto vidi glupana, pa sad čekaj da ja skočim. Ti, stani glupan. Čekaj, bala reda malo, abu, da li. Ajde sad. Kako si ušao? Čuj kako si ušao, pa skočio. Dobre, čut se. Ajde. Pa impe, ne mogu ja sad se popit na ovu, stani. Dobro. Nemoj me jebavat, impe, marša ta. Bježe data, nemoj više upak, impe. I ovak i onak ne mogu skočiti, još me ti jebeš, nemoj me. Nemoj me jeba, vi materi. To, evo ga, ušu. Još neće da nisi ti. Čuti glupane, oliž mi ja. Hajde uzmi se. Hajde priđi. Evo ga, uzeo. Sad ti žena da uđeš. Nemoj bi, pa bio, aj bud peder. Dobro, lagano. O, evo ga soba neka. E, impe. Kud sad? Šta je ovo crno? A, impe, dođi vam, impe. Pa vid majmune ovdje crno dole. Ma dođi vam. Ma dođi vamo, prelazi ovo stvarno. Jao, impe. Au, lava, ovo je lava, je post challenge, što je tu? Šta je ovo, brat moj? Idemo, braćo, dalje, idemo dalje, braćo moj. Hop, hop, aj ti prvi. Ja. Okej. Oj, dobro, e, imamo još iskustva su im parkour. Jaj, pa pado. Dobro je, šut, pa to što ti pao, ja nisam, brat moj, ne vezi. Saši ti pas, ko će pas? Nemoj mi lati, jaja, op. Dobro, bravo, op, to je to, ajde, ajde dolazi ovamo, brat moj. Nemoj da vstao, nemoj da vstao. Ma nema teorije, ajde. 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 Maksa daš? Ne, ajde slobodno ti, ajde.
Jajem te u usta, e, majmune, majmunski. Okej. Okay. Uuu, 14. stage. Već. Look at the arrows. Ovdje treba, znači ba. Da se to baci možda. Bravo. Da bi. Otvor se prolaz. O, evo na, ou, napravo. Nemoj mene, jebi njeg. Jebi njeg, nemoj mene, dobro je, sve u redu. Udaraj ovu. Udaraj imp. Neki metci. Udaraj jebu metke, evo ih, stvaraju si imp, evo debelog. Drž debelog, on je debelji već ja. Drž ga sad. Opa, uče. Ubij zvona. Pogrlo me. Ja, ne nabijem za... Nek te ubije, Neće. Marš u pičku. Hajmo udara. Tu je tu. Hajmo dalje. Rit. Ajmo. Hajmo dalje. Aaaa, kad je creative release-ovan? Joj, pa prošle godine, sigurno nije 2019. 2019, to 100% nije. Sad ja mislim da je... Otkud? Ja mislim da je u osmi. Ja ne znam, hajde to. Ajmo, ja odo u osmicu, ti idi u šesticu. Haj može, evo sad ću uzeti ovu, ono, okej. Aaaa, nije, šestica, to impe, ja iščit ovu. Ja iščit ovu, malo čut, ništa me nemoj pitat, ali šestica je. Nemoj muski, šta čituješ? Dolaz vam, pa čut moru sam. Dobro. O, ja sam se sasuro, braćo moj. Šta kaže, jel ovamo treba? Ouu, gledaj, pogledaj da feste jebe. Ne bi rekao da ovamo treba, rano. Ne bi ja rekao. Ima ovdje nešto, o, od vam. Šta je ovo? Jao, impe, pogodi rup, challenge. Aaaa, jako... Aaaa, šut. Ispogino. Oj, sve nešto, oj, sjajno, evo, prijeđe ja. Ne, ne sjajno, ja isprvi. Tu, isprvi, lagano, nije tiješko, lagano, šut. Nije, mi nismo igrali 2 godine ovaj Fortnite. A zato smo projevi ostali, znači. Al, druže, ba, projevi bili, projevi ostali, znači, lagana priča, brat moj. Ajde, ajde. Aaaa, impe. Ako naletiš na ovaj flipper, gotovo ode sve u 3 pi... Eto me, lagano. Impe, iza je ti nek. Impe, nešto te internet, brat moj, jebe i to dobro, ali ne vezi, znači, ajmo dalje. Kako si znao? Nisam znao, brati, krinu u request, rekao da ne udarim u flipper. Slučajno, bukvalno slučajno, otkrio sam. Šta sad? Kako sad? Znači, ajmo dalje. Ovdje nije dobro, da ne treba u nešto udarat, udaraj impe, sve redom udaraj. Evo. Udaraj sve redom, brat moj, znači mora nešto biti. Ima li kakav prolaz gore, šta je gore? Nema gore, se džaba popljaš, ako on tam gore baš, ali nema ništa. Jesi udar u gore ušte? Ušta se udaraš? A, šone! A? Dođe vama. Gdje? Dole, usob. Osobcu. Evo me ja. Evo ovdje. Ovo se možda vidi ovu. Al čekaj, nema ništa ispod. Ha! Šta je ovo? Evo sve eksplodira. A, evo prolaza majmune. Ej, vidi ti to čovječe. To je ovo feste jebo, gdje smo mi ovu? A! Impe, pa prešli mi map. Jesmo malo sutra. Kaže, ovo je posljednji level, kaže, ovo je najteži level u igrici. Nemoj srati. Ozbiljno ti govorim. A beži ga, oni ga u pičku mate. Čekaj, polako samo, hajmo da vidimo ovamo. Kaže, once you have all four... Go through here. Aj, treba nam neka 4 itema. Pa kakav vam 4 itema? Impe, sinek je snašao lišta. E, treba mi pomoć, dođe vamo. Kakav pomoć, jes? Dođe vamo. Pa jes, kaj bi znao, aha. Drživa, pištolj, to je strebao. Go, našao ti pištolj. Jaba, dolaze ovamo sad. Če da ga nosi? Trebamo ubit neke majmune, ovamo. Dobro. Vid sad ovo, dole. E sad, pazi se. Evo, ovdje ima jedan majmun. I ima desno jedan majmun. Okej. Dobro. Sad ovo moramo ubiti. Aaaa, dobro. To je easy. Šta ima li tu, kakav prolaz? Evo ga. Vidi ima. Hajde, ajde. Ja sad mogu skočit. O, impe. Maks od mene. Ajde, majmun. Makni se od mene. Evo ga. O tome tu sam. Pa šta ima tu? This is item C. Našao sam C item. Hajde onda, aj vam. Hajmo dalje. Našao sam item A. Pa gdje si bila? Nemam pojma ovdje u ovom blatu, šta je ovo, voda neka, tu sam propuo. Koje je blato voda, sve smije rekao meni. Eto tu, majmune, vidiš, ta, to mačvara ta. Aaa, eto te, pa... Našao sam item A, dođi imamo item A. Item A, dolaziš odande, ajde. Ajde, vidim, ajde. Ništa se nema, znači. Ajde, bouncer. Okej. Jao. Treba nam item B.
A imam item C. Evo ga item B. Eto ga item B, laganice, laganice, braćo moja. Lajkujte ovaj video ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, jer zašto da ne? Jer, ajmo sad. Tako, Maja, šta je, mislim da ćemo sad preći. I naravno, slušajte ovu, braćo, zapratite me svi na Instagramu, znači dole imate link, kogod tu uradi, dobit će pozdrav u sljedećem klipu. Tako da, ajmo odmah, idimo da pređemo ovu mapu, idimo da izdominiramo, ajde, braćo, kako to treba i kako dođu. Evo ti šale, tako, evo ti malo ovog. Malo, da, pa ne mogu ti malo da... E, ništa, e, idi ti onda, ja ne mogu izgledati, evo ti ovaj C item, eto, hajmo. Dobro, sretno, dobro, ajmo. Ajmo, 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 to je to, prešli, znači idemo sad ovo. Šta je tu sad? Gdje bi ja sad ovo trebao baciti po pičku? Stavi možda na sebe, možda moraš ti postati da mraz. A, ću mene da je da mraz, nešto bilče. Aha, misliš? Jaba! Jaba ti mene za sve pare. Šta bi? Jed šta bi pogide, nema ovo hljeba impe vam, ne može se ovo vam prijeći. Ništa onda, ovdje ćemo da završi. Nema, evo izi, jaa, gdje me vratilo, pa ja sad... Bježi jebem ti futbal igricu. Ne vezi, vratilo me na 19. Prešli smo. Uglavnom, bilo kako bilo, braćo moja, prešli smo. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro. Boj.